Dobro večer, poštovani gledalci. Još nekoliko dana je ostalo do dana izbora 17. decembra. Moj današnji gost, gospodin Dejan Šulkić, lista Nada za veliku planu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. Šta je Nada za veliku planu? Pa Nada za veliku planu jeste, u najkraćem, spoj iskustva, spoj odgovornosti, iskustva koje smo imali u ranijem periodu, spoj odgovornosti, spoj shvatanja značaja lokalne samouprave u sistemu državne uprave, i to ne je bilo kako položaj lokalne samouprave, već držeći se slova Ustava, a i naš Ustav, te odredbe su donete na tragu nekih međunarodnih konvencija koje garantuju položaj lokalnih samouprava u demokratskim društvima, da su lokalne samouprave samostalne u vršenju svojih nadležnosti, koje su definisane Ustavom i zakonom, i da su nezavisne u raspolaganju sopstvenim sredstvima, uvažavajući sve potrebe, naravno rukovodeći se prioritetima koji moraju da budu definisani na lokalnom nivou. Naravno, u skladu sa nekim strateškim opredeljenjima na nivou države, na nivou Republike, koje treba lokalne samouprave da. Dalje, to je takođe podrazumeva Nada za veliku planu stručnost u vršenju posla, koja mislim da je u prethodnom periodu u velikoj meri narušena na samom nivou najviših funkcionera. Dakle, govorimo o jednoj pojavi u društvu, ne samo u velikoj plani, i to ne bilo gde u društvu, nego u institucijama i države i lokalnih samouprava, tako da znate kako će mlad čovek gledati na svoj položaj, na svoju nadu, neku koju izgrađuje, koju prepoznaje. Naravno, ne mislim na koaliciju koju predvodim, nego nadu u životu, dakle nadu za porodicu svoju, za svoj profesionalni angažman, kada imate na čelu i države i nekih lokalnih samouprava ljude koji su upisali fakultet kao funkcioneri i završili kao funkcioneri. Tako da, to je takođe podrazumeva i regularno obrazovanje, dakle ne pod obavezno državno, i privatni fakulteti su akreditovani, to uopšte nije sporno, ali znate, kada vi kao funkcioner sebi pribavite diplomu, to nije sigurno nešto što će mlade ljude da motiviše i da im daje nadu. Dakle, i još mnogo toga, ali verujem da ćemo kroz razgovor se dotaći i drugih tema, pa možda će to biti potpuni odgovor na vaše uvodno pitanje. Ono što je veoma interesantno kod vas, gospodine Šulkiću, i ono što vas razlikuje od drugih kandidata jeste upravo to političko iskustvo. Vi ste ranije bili, jel tako, u vlasti, pa ste sada u opoziciji, i od 17. ćemo videti na kom položaju ćete biti. Šta vam to iskustvo zapravo, zašto vas preporučuje to iskustvo za možda budući? Pa, nešto bih dodao još na ovaj uvod. Pre vršenja lokalne vlasti takođe sam bio opozicija. I to, mislim, uopšte nije sporno. I dolazimo do toga da mora da se podrazumeva da vlast mora da bude smenjiva. Svaka vlast, pa i ova. I da to ne treba da bude. Funkcioneri, lokalni, državni, ne treba tako da vrše vlast. Da u trenutku kada postoji mogućnost da ta vlast bude promenjena, da to bude traumatično za njih. Ne bi trebalo niko da tako vrši vlast, da sebe dovede u tu poziciju, što ja sigurno nisam to osetio, a pod obavezno ne bismo smeli da dopustimo da to bude traumatično za narod, da to bude traumatično za državu, za međunarodni položaj države i tako dalje. Tako da, na izbore sam išao na neposredne 2004. godine, kada su predsednici opštine birani, na sve buduće izbore lokalne, išao sam ističući kao nosilac liste lično ime i porodično ime ili ti prezime. Ja smatram da zaklanjanje iza funkcionera stranačkih, ako su oni još pod obavezno i državni funkcioneri, znači da ako vi u sebe nemate poverenje, nemate poverenje u svoju snagu, u svoj kapacitet, ako smatrate da to nije dovoljno da pobedite na lokalnim izborima ili da vas građani prepoznaju, onda mislim da građani imaju još manje prava. U tom smislu, dakle, to za mene nakon tog razrešenja i nasilnog prevrata, što sad uopšte nije više tema, kažem, u meni nikakvu emociju to ne budi, došao sam u poziciju da sa ljudima sa kojima sam radio posle gotovo 10 godina
sagledavajući da smo u mnogo čemu ponovo na početku, dakle i pre 2000. godine, možda čak i 30 godina na nekom početku, suočavajući se sa time da su sada naša deca postaju punoletni i da traže svoje mesto u društvu, da traže neku nadu za svoj život, neku sigurnost, da onda moramo nešto ponovo da učinimo. Dakle, ljudi većma sa kojima sam radio, izlazimo na ove izbore, izlazimo u koaliciji i pokušat ćemo da građanima, da ih uverimo da Velika Plana može da ima svoj položaj koji će joj dopustiti da samostalno vodi svoju politiku, da ona ne zavisi od stranačkih funkcionera. I sama činjenica, ako mi dopustite, da se sada održavaju u Velikoj Plani, ne samo u Velikoj Plani, mislim u 65 lokalnih samouprava, su praktično izazvani lokalni izbori sa podnošenjem ostavke predsjednika opština, da su onda predsjednici skupština opstruisali izbor drugih kandidata i da sada imamo prinudne uprave takozvane, a znate gde se uvode prinudne uprave, tamo gde nema ni mira ni stabilnosti i gde nema budućnosti ni za našu decu. To su sve slogani sa kojima smo se, u koje su mnogi ljudi verovali. Dakle, skupštinska većina koja ima apsolutnu vlast podnosi ostavku i izaziva izbore. Zašto? I tu se vraća na deo mog odgovora na vaše uvodno pitanje, na položaj lokalnih samouprava. To pokazuje da lokalne samouprave jesu danas ništa drugo do samo u funkciji očuvanja republičke ili državne vlasti. Dakle, ovih 65 opština je odabrano da podnesu ostavke i da na svaki mogući način podupru izbor ili obnavljanje mandata, kako bih rekao, na republičkom nivou. Lokalna samouprava ne sme tome da služi, lokalna samouprava ima svoju dinamiku, lokalne samouprave imaju izbore na 4 godine, ja nemam ništa protiv što se oni održavaju sada, ali vam govorim o položaju lokalne samouprave. Dakle, to su neka iskustva na osnovu kojih ja i mnogi drugi ljudi to nikad ne bi dopustio ni sebi, a ne bih dopustio ni opštini, ni građanima koji su me birali, da vodim opštinu, da imam neke odgovornosti, da se u tom smislu neko poigrava. Ko nam onda garantuje da ponovo neće biti lokalni izbori u maju sledeće godine, znate? Ali onda se meni nameće pitanje u sklopu ovoga što ste rekli, koje su vaše očekivanja od ovih izbora? Pa, vidite, ja mislim da više treba da gledamo na očekivanja građana. I mislim da građani od ovih izbora imaju veliko očekivanja. Ja ću se potruditi, to sam radio u ovoj kampanji na jedan primeren način, bez upuštanja u niske strasti i jednu prizemnu kampanju. Sam sam bio, da kažem, i žrtva svega toga dok sam vodio opštinu. Nije to ni sporno i to je isto nešto što ide uz funkciju, ali ipak mislim ovima sada koji su raspisali izbore to se nije dešavalo. Mislim da očekivanja građana su u svim oblastima drugačija od ovoga što nam se dešava. Počeo od standarda, počeo od pravne sigurnosti, počeo od bezbednosti u školama, bezbednosti na ulici, sigurnosti na radnom mestu, ostvarivanje prava iz radnog odnosa i tako. Dakle, to nisu sad sve nadležnosti lokalnih samouprava, ali pošto su izbori spojeni i sada praktično lokalne vlasti koje su u stanu prinudne uprave ni ne vode nikakvu lokalnu kampanju. Samo se vodi kampanja sa centralnog nivoa, personalizowana u predsjedniku Republike koji je uzgrednjeni kandidat na ovim izborima, znate. Tako da vi sada, ljudi ne znaju mnogi da se održavaju ovde lokalni izbori, zato što niti znaju da je predsjednik podneo ostavku, niti znaju zašto je podneo ostavku, ni zašto je predsjednik ponovo na čelu prinudne uprave, ni zašto se ne vodi kampanja u tom smislu. I to su sve odgovori na koje sigurno građani traže, kako bih rekao, neko uveravanja ili imaju očekivanja da u narednom periodu to može da bude bolje. To smo već imali ranije. Negde smo, ja to razumem, donekle negde smo pokušali da eksperimentišemo, pokušali smo kao narod, želili smo nešto drugo da probamo. Prošlo je 10 godina, sada imamo neke rezultate i u tom smislu je lakše građanima da se opredele. Ja pri tome nemam nikakvu ni ljutnju, niti imam bilo kakav revolt prema svakom slobodnom izboru građana na izborima, ali apsolutno slobodnom. Izbori takođe, niti lokalni, niti republički, nisu ni slobodni, a s obzirom da moraju da se fotografišu listići, da se na razne načine dokazuje kako je ko glasao, možemo kažemo, nisu ni tajni.
E pa sada, ako nisu ni slobodni ni tajni, onda iz toga ne može da proizađe ni slobodan izbor, a kad nije slobodan izbor, onda ni ta vlast opštinska nije slobodna u odnosu na svoje centralne vlasti ili partijske šefove i onda dovodi takvih rezultata. Tako da, neka građani biraju, odgovornost je i na građanima, političari treba da odgovaraju, da snose i političku i svakojako drugu odgovornost za sve što rade i kako rade, i to uopšte nije sporno, treba da imaju naravno i pohvale za ono što je dobro urađeno. Ja nemam nikakav problem da istaknem kad je nešto dobro urađeno. Ovde moram da vas pitam, kada govorite upravo o tajnosti glasanja, da li je tajnost glasanja neophodna ili ne, opozicija je u više navrata upravo govorila o tome da ne treba da bude tajno glasanje, da treba da se zna ko za koga glasa, kako upravo ne bi dolazilo do manipulacije sa glasačkim listićima, niti do potrebe slikanja svog glasačkog lista gde ti dokazuješ za koga si glasao svojoj stranci i tako dalje. Danas se povodom toga oglasila i premijerka Ana Brnabić. I ona kaže da upravo Republička izborna komisija ne komentariše to sve, a to bi trebalo. Šta vi o tome mislite? Pa, ja moram priznati da to nisam čuo. Ili može biti da vas nisam najbolje razumeo, ali da izbori ne treba da budu tajni, kogo da je to izjavio, to je za mene šokantno. Nemoguće je da izbori budu javni. Izbori su bili javni, ne znam, pre 100 ili, ne znam, 150 godina kad su uvođeni širom sveta i javno se glasalo. Ovo sada je za mene šokantno i kogod da je to izjavio, to ne podržavam. Građani moraju da budu slobodni u izboru. To znači da bude slobodan da li će izaći na izbore, ako odluči da izađe na izbore, da on slobodno odluči da koga će da glasa. Ali ne može da bude slobodan ako izbori nisu tajni. Razumete, ako nema tajnosti, onda nema ni slobode. Kako ćete vi biti slobodni od mene ili ja od vas da imam izbor ako moram da vam predočim kako sam glasao? Znači, ja ću voditi računa o tome da glasam onako kako vi mislite da treba ili obrnuto. Tako da, ne znam, to je za mene šokantno, ne bih to ni komentarisao, ali u svakom slučaju da vam kažem, u regularnosti izbora treba da vodi računa organi za sprovođenje izbora. Republička izborna komisija, opštinske izborne komisije, birački odbori. U regularnosti izbora ne treba da vode ni partijske centrale, niti vlast, državni organi, dakle ovo su organi i sudovi naravno koji su u drugom stepenu nadležni, da, treba da bude u regularnosti izbora, a vlast je ta koja treba da zajedno sa opozicijom, sa svim učesnicima, da utiče na to da izbori proteknu mirno. Ne slažem se sa izjavama kada neko kaže, znate, bit će nemira i tako dalje, to možete čujeti od vlasti i od opozicije. Ako je sve regularno, zašto bi bilo kakvih nemira? Jer ti nemiri neće trenuti dobro. Ali da vam kažem, nemiri se podrazumevaju kada nema regularnosti u izbora, kada neko hoće da prekroji izbornu volju. Nije to bio jedinstveni slučaj u Srbiji, bilo je takvih primjera i u nekim drugim zemljama, možda u skoroj ili bliskoj prošlosti, ali kažem, to sada nije važno. Apel je da državni organi vode računa o regularnosti, da nemaju dvojake aršine kod primjene izbornih pravila, bez obzira da li je reč o vlasti ili opoziciji, bitno je da ljudi budu slobodni da glasaju i bitno je kada se završi glasanje da u zapisniku piše ono što je pronađeno u kutiji. Pa kako god da bude, izbir svih tih zapisnika na nivou Srbije ili na nivou jedne lokalne samouprave treba da daju rezultat. I takve izbore svako priznaje u miru i takvi izbori ne stvaraju problem, tako su demokratski i ne stvaraju problem. Tako da, i sama činjenica da evo vi i ja pod neposrednim povodom nečije izjave ili ne znam reakcije premijerke o tome razgovaramo je samo po sebi šokantno da to uopšte bude tema, ne našeg razgovora nego u društvu da se to postavi kao pitanje. Moram da vas pitam kakvu izlaznost očekujete i to je jedna od tema o kojoj se mnogo govori, kakva će biti izlaznost na ovim izborima, šta vi očekujete? Pa ja se ne bavim analitički izborima pošto utičem na njih, ne bavim se nikakvim istraživanjima, ali osim što predočavamo određena rešenja za perspektive naše opštine, dakle ne možemo da se ponašamo kao da do sada niko ništa nije radio i da, eto, sada postoji jedna opština na ledini i evo šta biste vi sad tu želeli da radite. Dakle, mora postoji neki kontinuitet dobrih politika ili onog najboljeg
iz politika koje se vode, a mora da postoji kontinuitet kritika. Što se tiče izlaznosti, ne znam šta sad tu može da se očekuje, ali u svakom slučaju i priželjkujem i pozivam i apelujem na građani u neposrednom razgovoru, evo koristim i ovo današnji razgovor sa vama na vašoj televiziji, da apelujem na građane da izađu. Onaj ko ne izlazi na izbore, on pod obavezno greši. Znate, tu da ima mogućnost da napravi dobar izbor. Znači, pod obavezno greši. Svako ko izađe na izbore, ima mogućnost da napravi dobar izbor na skali od 1 do 100. Možda je ta skala rastegljiva, ali imate mogućnost, imate šansu da napravite i dobar izbor. I loš, naravno, ali imate mogućnost i dobar. Onaj ko ne izlazi, on ne može napraviti dobar izbor. Tako da, bolje je izaći na izbore jedan dan, nego godinama posle protestovati, izlaziti i boriti se na ulici. Da li su to prosvetari, da li su zdravstveni radnici, da li su poljoprivrednici, kogod da je i da izlazi na ulice i da imamo blokade i da ne još neko trpi zbog toga, ja mogu da razumem sve to, ali bolje izaći na izbore, napraviti u miru izbor kakav želite, boriti se za njega, doći do rezultata i ako postoji jedna ravnoteža u državi, a mislim da način na koji je do sada pod pritiscima vršena vlast, da mora po svaku cenu da se preotme vlast u opštini, nisu sve opštine sada sa vladajućom strankom u miru došle na vlast, znate, i to će ostaviti posledice neke. Da se mora po svaku cenu da se ima svaka mesna zajednica, znate, kažem po svaku cenu, zaista je svega i svačega bilo, do nivoa ugrožavanja u najmanju ruku fizičkog integriteta, da ne kažem i života pod određenim uslovima, opasnost uvek postoji kada se ljudi fizički sukobljavaju, znači životi su u manjoj ili većoj meri u opasnosti. Imali smo tako nešto i u Velikoj Plani, znate, u maju 2015. godine, što je bila neka uvertira za nasilnu promenu vlasti, opet kažem, nemam nikakvu emociju ni žaljenje za tim, način na koji je to urađeno nije dobro, dakle ne govorim to zbog sebe, i to će ostaviti trag, i taj dan će se obeležavati, verujte, u skorije vreme počne se obeležava kao dan kada je neko doveo Belivukove nasilnike autobusom, kada ih je funkcioner planjanske politike raspoređivao gde će ići, kada su napali fizički ljude koji su mirno sedeli u baštama kafića, kada su nekima naneli povrede sa palicama, sa lancima i sa maskama. Znate, kakav je to turistička poseta kada ljudi dolaze naoružani. Na stranu to što neko deli letke protiv nekoga ili živim ljudima umrlice, to je sada pitanje i nekog stila, znate, na koji način se neko bori za vlast ili za poziciju, ali fizičko nasilje u Velikoj Plani u maju 2015. godine mislim da je bilo, ako ne prvo, među prvim u Srbiji koje se desilo, možda je to prošlo ispod radara, ako tako mogu da kažem, i medijima na nacionalnom nivou, pa možda i političkoj eliti i mnogima drugima, glumcima i tako dalje, koji su sada aktivni javnim ličnostima, zato što je to bila Velika Plana, možda da je to bilo u Beogradu, da je bilo u Kragujevcu, da je znam, nekom većem gradu, u Novom Sadu, Nišu, možda bi to naišlo na veći odjek. Mi smo bili prepušteni sebi tada, uspeli smo da izbegnemo da se ljudi sukobljavaju, ti izgrednici su privedeni, svi su oni iz Novog Beograda i Zemuna, imali su i šefa, i tako da, kako ih vam rekao, jedan ružan događaj koji je prošao neopaženo, a sad nam se to dešava, sam se to dešava na svakom koraku. Dakle, važno je da... Da, izvolite, da. Da li smo nešto naučili upravo iz tog događaja i da li smo postali bolje? Se takve stvari dešavaju i sada ili ih ne očekujete? Pa ja ne očekujem u Velikoj Plani. Mislim da bi trebalo da to bude nauka za one ljude koji su to primenjivali kao metod. Meni ne pada na pamet, nikad se time nisam bavio, ni bih to sebi dopustio, niti je meni sada ambicija, ne znam, ta funkcija, ja se osjećam ispunjeno. Bio sam u tri mandata predsednik opštine i nisam imao te planove takve vrste i pokazao sam i sebi, a naravno možda i drugima ako budu o tome razmišljati, da se može živeti mirno van politike i ne baviti se politikom i ne biti funkcioner. Da, i da se politika ne brani po cenu. Tako, da se ne brani po cenu, pogotovo ne cenu tuđih interesa, znate, ili tuđih žrtava, pardon, ne interesa, nego tuđih žrtava. Ali dobro, ja mislim da su sada građani, ja nekako se vraćam na to i imam poverenja
Dosta toga sam i čuo, dakle, koristim saznanja, građanje njihova uverenja, koristim kao izvor informacije sada kada vam tome govorim i to su sada, da kažem, i meni oblikuju kao neko uverenje da je to nešto što ne bi smelo da se dešava ovde i što sigurno građani ne bi čutke gledali, da ne kažem nešto drugo. Tako da izbori moraju da budu mirni, izbori moraju da budu tajni, izbori moraju da budu slobodni, sve ostalo je izborna volja koja mora biti prihvaćena. Svako ko je džentlmen u životu i ko razume politiku, mora protivniku da čestita i da to prihvati kao realnost. Gospodine Šulkiću, malo pre ste govorili o kontinuitetu. Sigurna sam da postoji nešto što vam se dopalo, a što je do sadašnje vlast uradila. U smislu kontinuiteta, ukoliko vi budete došli na vlast, šta ćete nastaviti, odnosno preuzeti od onoga što je do sada započeto, urađeno ili ćete menjati sve? Pa vidite, ja se ne rukovodim takvim pristupom da, što je možda izražena karakteristika ili osobina ili karakter ove vlasti, a osobina velikog broja nosilaca vlasti. Da sve počinje od njih, da pre toga ništa nije postojalo, da pre toga ništa nije valjalo, da se ništa nije radilo i tako to. Sada, mislim, opet kažem, mene emotivno to ne pogađa, ali hoću kažem da nije dobro. Znači, što je meni sad nezgodno da vam o tome pričam, jer sam i sam bio ranije, pa onda mi je možda nezgodno o tome govorim, pa pominjem i taj period, ali to je nešto što nije dobro. Znači, ja sam često za tih 10-12 godina isticao doprinos neke vlasti pre 2000. godine i pohvaljivo i u njihovom prisustvu i na medijima, kad sam govorio o potrebi da postoji neki kontinuitet politike, što je pre 2000. godine napravljen bazen. Možda je on pušten 31. avgusta u rad zbog izbora u septembru 2000. godine, ali je on napravljen, sagrađen. Da ga nisu tada sagradili, morali bismo i da ga radimo. Jesu ostali dugovi, jesu ostali neplaćeni računi, jesu razlike u ceni, svega je tu bilo, svačega, ali imamo baze. Jeste napravljena i hala, jeste napravljen sistem za prečišćavanje otpadnih voda, znači govorim o nekim ključnim pozicijama, ali zato što sistem za prečišćavanje otpadnih voda je Velika Plana, jedna od možda 2-3 opštine u Srbiji koja ima taj sistem koji funkcioniše. Sad opet vidim da tu ima nekih problema, ali mi nije padalo na pamet da omalovažavam prethodnu neku vlast, neke ljude koji su na tome radili, koji su ga napravili samo zato što je on u nekom trenutku nije bio ispravan. Razumete? Da. Znači, neka energija je postojala i to je nešto što predstavlja komparativnu prednost Velike Plane u odnosu na mnoge druge opštine. Neke su investicije ovde razvijane u industrijskoj zoni u zaleđu, da kažem, tog sistema za prečišćavanje otpadnih voda, kao što je Živinarska klanica u Velikoj Plani koja mora da ima dokaz kada prodaje svoje proizvode, posebno kada je izvozno orijentisana, da je na adekvatan, zakonit način, u skladu sa nekim pravilnicima, zbrinjava taj otpad, već kako se to kaže i tako. Dakle, i mnogi drugi. Dakle, to je komparativna prednost i ne možete sada kažete, znate, to ti ljudi nisu radili. Znači, postoje neki strateški pristup koji je napravljen. Postoje strateški pristup kad je neko 90. godina radio, počeo da radi na gasifikaciji, znate, pa napravio, koliko je stigo, napravio, možda uvek može i više. Ali mi smo na kontinuitetu te politike uspeli da u narednoj deceniji da potpuno gasifikujemo opštinu Veliku Planu. Potpuno da gasifikujemo. Postoje plan generalnih vodosnabdevanja. Malo je toga urađeno nekako, ali na temeljima tog plana, na tragu tog plana, na nekom duhu koji je postao, kako tako mogu da kažem, u nekom nematerijalnom vidu, neko opredeljenje, da je napravljena fabrika vode u Trnoču, da je urađena vodovodna mreža do svake kuće, manje više na teritoriji cele opštine. Dakle, mora da postoji kontinuitet dobrih politika u državi, kontinuitet dobrih politika u plani, neka svaka nova vlast izabere ono što je najbolje, ali ne sme da se dovodi u pitanje. Jasno. Ukoliko biste posle 17. decembra nakon izbora došli na vlast u Velikoj Plani, šta bi bilo prvo što biste uradili? Šta vam je prioritet? Pa, opet da se naslonim na ovaj kontinuitet. Nažalost, od nekih projekata se odustalo, a koji su životno ili vitalno, ako tako mogu da kažem, za razvoj Velike Plane značajni, na njima bi se i dalje insistiralo. Znači, Velika Plana, reću vam, Velika Plana je sada što se tiče komunalne infrastrukture, posebno mislim na vodosnabdevanje, na gasifikaciju,
gotovo 100%, ako tako mogu da kažem, odradila mrežu, a i sada imamo problem da se ljudi priključe na gasovodnu mrežu, zato što ima 1500 zahteva ili 1400 zahteva za priključak. A radi jedna ekipa na priključivanju kao kad je bilo 20 zahteva. Razumete? Znači, neko sada treba da formira još 2-3 ekipe i da sada ljudi ne čekaju godinu ili godinu i po dana, osim ako ih neko iz redosleda sa 1300 tog ne prebaci na 705, da taj redosled bude javno objavljen, ali da ljudi znaju da ako rade 3 ili 4 ekipe, da će se to završiti. Mi smo bili 2004. 5. 6. godine, kada je ta gasifikacija imala strahoviti zamah, kritikovani da je to nešto što ne treba, pa šta će to se radi po selima i tako dalje. Mi sada imamo skoro 1500 zahteva, znate. Znači, na neke projekte treba gledati i van dometa svoje vlasti ili svog mandata. Mi smo na to gledali iz perspektive 2020. godine, znači 15 do 20 godina napred, i drago mi je što se to potvrdilo. Sada treba napraviti takvu organizaciju, omogućiti građanima konzumiraju u smislu jednog standarda za korišćenje gasa, za zagrevanje domaćinstava, za plastenike, za poljoprivredu, za privredu i tako dalje, za tehnološke procese koji su potrebni, treba omogućiti da se to radi brže. Znači, teže je bilo napraviti valjda investiciju nego napraviti organizaciju da se to radi. Tako malo treba da se to ubrza. Dalje, šta hoću da kažem, od čega mislim da se odustalo? A to ima veoma važnu razvojnu komponentu. Odustalo se od petlje na autoputu na severu opštine. Velika Plana je prilikom izrade prostornog plana koridora. Komisija vladina koja je radila na prostornom planu koridora, možda 2003. godine je to bilo, 2004. ne mogu tačno setim, tada sam bio direktor Direkcije za izgradnju i javnog preduzeća, ta komisija je predvidjela da Velika Plana na severnom delu, dakle prema Beogradu, ima još jednu petlju. Imamo Planu, imamo Markovac, kod Starog Hrasta, ide ima na severu. Ali ne zato što je to Velika Plana, nego zato što je to položaj takav koji to zahteva. I on je podrazumevao i razvojnu šansu za južni deo Smedereva, uključujući čak i Železaru, i južni deo Smedereva, mislim na ova sela Sarovci, Lugavčani i tako dalje. Naravno, severni deo naše opštine i poprečnu vezu istočne i južne Srbije preko Požarevca. Veoma, veoma značajna jedna lokacija. I određena je između dileme, između Krnjeva i Lozovika, Lozovičke petlje, komisija se opredelila za Lozovičku. Mi smo umeđu vremenu uradili plan detaljne regulacije na koje je ministarstvo dalo saglasnost. Od tada ništa nije urađeno po tom pitanju. Zašto je ta petlja značajna? Zato što se ona nalazi u neizgrađenom prostoru. Dakle, stotine hektara zaleđa koji je direktno ima značaja. Mi gledamo šta se dešava u Staroj Pazovi ili, ne znam, Šimanovcima i tako. Dobro, to jeste i Beograd blizu i tako. Ali pazite, mi smo na istom koridoru. Na istom koridoru jedna petlja koja ima stotine hektara u svom zaleđu, od nje se odustalo. Ako si od nje odustalo, zašto se pak ne podrži inicijativa građana Krnjeva i Smederevske Palanke dobrim delom da ona bude u Krnjevu? Tu sad postoje neke pogodnosti, lakše za izgradnju, ali možda nije najpogodnija za ovaj ekonomski razvoj. Jednom prilikom sam imao sam priliku jednom da pitam čelnike opštine šta je s tim bilo. Rečeno mi je da to ne dopušta drobnjak. Zamislite, to je onaj drobnjak koji je večiti VD Puteva Srbije ili Puteva Srbije, da. Večiti VD koji u direktnom televizijskom prenosu sa terena prima naloge od državnih funkcionera i kritike, naravno, po meni nesuvisle, šta treba da uradi. Zamislite, on sada ne dopušta nekome da se to radi. Na kraju krajeva, da je to tačno, mi smo dužni da se za to zalažemo, čak i da se neki drobnjak protivi. I još jedna lokacija koja je veoma važna, to je u Markovcu industrijska zona koja ima izlaz, koja je urbanizowana u smislu planskog osnova, da kažem, za izgradnju. Tu ama baš ništa nije uloženo, ama baš ništa. I jedan investitor koji je na svom zemljištu gradio proizvodno uslužne neke kapacitete, to sad nemoguće doći do te hale, znate. To su projekti koji direktno podržavaju ekonomski razvoj i stvaraju jednu, doprinose jednoj konkurentnosti, ako tako mogu da kažem, i komparativnim prednostima Velike Plane i u odnosu na Svilajnac, u odnosu na Žabar i mnoge druge opštine. To su projekti od kojih se po meni odustalo. Odustalo se od izgradnje fekalnih kolektora kad je u pitanju kanalizacija. Govorimo o najznačajnijim. Vratit ću se i na ovu
investicijnu poslasticu asfaltiranja i prezlačenja i nasipanja, ali ovo su neki strateški projekti gde smo odradili projekte, dakle izvođačke projekte za fekalne kolektore za sva sela u Velikoj Plani. Ona su ravničarskog mahom, ovaj tip, osim Radovanja i Rakinca i dela Krnjeva, za ovu fekalne kolektore, osim za prečistače, i od tada ništa nije urađeno. A to je tolika šteta, zato što postoje sredstva i u budžetu republičkom koja nisu iskorišćena, to smo imali prilike da čujemo i od ovog ministra Vesića, koji je tu i dolazio skoro, ali niko to nije imao da mu kaže. Postoje sredstva koja nisu iskorišćena za fekalne kolektore, postoje IPA fondovi koji takođe to podržavaju i mi smo koristići te alate. Dakle, nije samo bitno šta i koliko radite, a šta i koliko radite zavisi od izvora sredstava koje obezbeđate. Ako se oslanjate samo na opštinska sredstva, ako se oslanjate samo na budžet, a pri tome vaš šef vaše stranke sedi u budžetu, vi morate da molite, da ne kažem da cvilite, ali to rade svi drugi, zato što je on svima šef, da biste nešto dobili. Postoji donatorska sredstva, posebno u oblasti zaštite životne sredine, to su desetine miliona evra koji nisu iskorišćeni zato što nema projekata. Dakle, to smo pokušavali par puta da ugradimo u budžet Republike Srbije, sam tada bio poslanik. Međutim, zbog načina na koji je Skupština radila i uopšte toga stila i objedinjene rasprave, tu nije se nikad došlo do tih amandmana i uopšte da se o tome razgovara. Ne gajim neke preterane nade da bi to bilo i prihvaćeno, da se razumemo, ali eto, ipak je, iskoristite svoj domet koliko možete. A s druge strane, možda i da je taj Vesić imao šansu da čuje tu priču, da mu je neko rekao i ovde, ne mora to Dejan Šukić da mu kaže, siguran sam da bi se zainteresovao, jer to je nešto što se podržava. I to su, da kažem, neki strateški projekti iz oblasti infrastrukture i ovaj, što se tiče ekonomskog razvoja, od kojih se odustalo, dakle, ništa nije rađeno. Jeste nešto dodavano u ovoj industrijskoj zoni u Velikoj Plani, ali ona je postojala i to je dokaz subjekti koji tu rade da uglavnom je to domaća privreda, domaći privrednici, građevinska industrija, ne znam, ove klanična i tako dalje, ima i drugih, da se može otvoriti fabrika bez državnih subvencija, bez državne pomoći, a to sve domaći privrednici, uz naravno logističku podršku lokalne samouprave, urbanizma, priključaka infrastrukture i tako dalje. U Velikoj Plani postoji trafostanica od 16 megavata konačni kapacitet i gasna stanica od 8000 kubika konačni kapacitet. Tako da je to nešto što predstavlja osnovu i zato vam kažem, to su sada neke kontinuitet nekih dobrih poteza i nekih dobrih politika u oblasti infrastrukture i u drugim oblastima. Od čega se još odustalo? Odustalo se u oblasti energetike od proširenja kapaciteta toplane. Mi ovde u neposrednoj blizini od vašeg studija imamo toplanu od 9 megavata, 3 kotla, ali je mogućnost postoji, imamo gaz da se toplana širi, da se toplana širi kapacitete na individualno domaćinstva, gde oni mogu da koriste. S druge strane, potpuno izminiran jedan projekat od nekih ljudi koji sada sede u vlasti, neki su u starosnoj penziji, neki su u političkoj penziji, ali mi nemamo realizovan projekat toplane na biomasu, koji je trebalo da bude rađen ovde u centralnom delu u Velikoj Plani. Velika Plana ima 27.000 hektara obradive zemlje i to je ogroman potencijal biomase koja ne nalazi nikakvu upotrebnu vrednost, koja bi bila korišćena za biomasu. Šta bismo dobili time? Dobili smo još jedan kapacitet dodatni, znači da povećamo broj korisnika i u sprezi sa toplanom na gas cena, prosečna cena grejanja bila bi jeftinija nego što je sada. Neko je to izminirao tada, dakle nije postojala politička volja da se to uradi, ali je to izminirano tako što je to predstavljeno da eto neko hoće da rasproda našu toplanu, da pokloni to nekom i tako dalje. Iako je to bila domaća investicija, nije nekakav strani predznak ima. Tako da to su projekti od kojih se odustalo, ali su oni još uvek aktuelni, oni su potrebni, znate. I sad su možda, sad se pokazuje da su potrebni, ali da smo išli susretno o tome, pa da je makar nešto od toga urađeno, sigurno da bi bilo dobro. Međutim, kako bih rekao, jedno je asfaltirati ulice i to je dobro i taj standard je potreban i to je posao koji nijedna vlast neće završiti, znate, ali kad kažete, evo mi smo prvi puta... Zašto mislim neće završiti? Pa, prosto, vi završavate na jednom kraju, onda obnavljate... Ali ste, otvara se drugi. Otvara se drugi, šire se, ne znam, i putna mreža i tako, i to je dobro i to je potrebno.
apsolutno nije sporno, ali znate, kad kažete da prvi put je asfaltirana ulica, od kada? Od Karađorđa, od Turaka, od Stefana Nemanja, znate, koja je to komparacija? Dobro, ja to podržavam, ali kažem, na neki način smatram da toliko fokusiranje samo na asfaltiranje, bez bavljenja ovim strateškim projektima, to je mnogo teže baviti se time nego samo asfaltiranjem, ali dobro, to ne želim sada da me neko posle ovoga optuži ili da me shvati, pre svega da me građani ne shvate, sam protiv toga, to je u redu, jesi treba asfaltirati, ali nekako ovim strateškim pitanjima se ne priča. Šta još tu nedostaje? Nedostaje jedan pristup ravnomernom razvoju opštine. Znate, tu se neki funkcioneri ponašaju kao predsednici mesnih zajednica. U redu je, svako želi da u određenoj meri gde živi, da tu malo podrži, da ima eto i možda i poštovanje građana i sve to u redu, ali mora se imati mere. Možda bi trebalo iz nekih sela autobusom da obiđu neka druga sela i da vide kakva je infrastruktura putna, i tu uopšte nije sporno. Od čega se još odustalo? U prilog tom ravnomernom razvoju opštine, ranije godina urađene su tri sportske hale, pošto su socijalisti uradili, to ističem, pre 2000. godine gradsku ovu, onda smo mi radili nešto što možda zadovoljava potrebe ljudi u seoskim naseljima. Neću volja sad rušiti ovu i praviti novu i veću, kao što je bilo svako jako. Zamenili smo parket, radili smo nešto drugo, dakle ono što je potrebno. To je taj kontinuitet, opet o tome govorim. Uradili smo tri hale, sale, kako bih vam rekao, dve su u selima, jedna u Plani opet, školski, jedna u Starom selu, jedna u Krnjevu i jedna u Velikoj Plani u Nadeždi Petrović. Sljedeći korak su bili Markovac i Lozovik da dobiju. U Lozoviku se došlo na vlast na dve teme. Lozovička petlja, o kojoj sam malo čas pričao, i sportska hala. Od Lozovičke petlje se odustalo, sportske hale nema. Tako da, ne može to da se pripisuje prethodnim vlastima. Kažem, ne osjećam se prozvanim tu, vrlo dobro znam šta govorim i bez prisećanja, jer sam bio fokusiran u svemu tome, nisam naravno jedini, ali to su, eto, kako ih rekao, onako koliko može da se kroz ovaj jedan razgovor da možda ukažem na nešto što za mene ima dugoročan značaj. Znate, kad napravite to planu, kao što je ovamo sad ima, ne znam, 15 ili 18 godina, možda punoletna ovih dana, ali treba umeđu vremenu raditi na proširivanju kapaciteta, na jačanju i tako. To podiže standarde. U Velikoj Plani imamo jedan, kako ih vam rekao, graditeljski ovako jedan rast u smislu izgradnje ovih stambenih zgrada i tako dalje. Ljudi se opredeljuju, napuštaju kuće, prelaze u stanove, znači potrebe rastu za kapacitetima, ali na stranu i to, ali je jako važno što bismo imali i jeftiniju cenu energije i ne bismo zavisili samo od gasa. To je ta sprega tih kapaciteta. Zato to jeste strateški problem. Jeste, ali pazite, nije sad samo ni napraviti, nešto treba i sačuvati. I sada prelazim na ovaj projekat fabrike vode u Trnovču, u pitanju je donacija od 10,5 miliona eura iz IPA, mislim, 2010. godine, gde je donacija 100% za Veliku Planu i Smederevsku Palanku na teritoriji Velike Plane. Projekat je napravljen, završen 2015. godine, nakon nasilnog preuzimanja vlasti, samo je ona puštena u rad. I to je u redu. Dakle, nije ona pravljena radi marketinga, na tome se radilo 10 godina na obezbeđivanju sredstava i opet se vezujem, nije samo bitno, da, bitno je i imati snage da obezbedite sredstva za to. Danas, posle ne znam koliko, 8 godina, ta fabrika i sa tim ljudima koji tamo rade je u blokadi nekoliko godina, znate, ona obezbeđuje vodosnabdevanje, duguje se, neko pominje čak i 100 ili 200 miliona dinara za struju, koliko god daje, ako je blokada je mnogo. Radnici primaju platu preko opštine, rezervni delovi hemikalije se pribavljaju preko komunalnog preduzeća i sad je pravo čudo kako je neko uspeo da nešto što nam je neko poklonio, kako smo mi to uspeli da za 5 godina upropastimo i da dovedemo u pitanje. Ta fabrika postoji i ona radi i Velika Plana je jedna od retkih opština u Srbiji koja ima pokriveno, malo če sam rekao, sa vodovodnom mrežom celu opštinu, sva domaćinstva, oni su želeli svi da se priključuju u ovom trenutku, imaju svoje individualne bušotine i
imamo fabriku vode koja to zbrinjava, ali smo sad u opasnosti kako će ta fabrika opstati. Znate, ako je ne održavate, ako ljude ne plaćate, ako ne plaćate dobavljače, ako ne plaćate struju, jednog dana će neko to morati da plati ili će struja biti isključena. Znate, ja nisam tu da niti spreman, niti raspoložen da širim bilo kakvu paniku, ali taj problem postoji. Ja ga otvaram kao temu da se o njemu razgovara u narednom periodu. Kogod da bude imao većinu na sledećim izborima, on se mora u javnosti otvoriti kao tema i mi mora da znamo gde se nalazimo. Zašto je do toga došlo i šta treba da se uradi da se to, da se spreči, da taj problem se uvećava i da, ne znam, za naredni mandat od 4 godine, ne znam koliko bude bio, možda to bude i 500 miliona duga za struju, ne znam koliko to je bilo. Da, da se tome stane. Da. 17. kada se bude završio izborni dan, kada budemo znali kakva je volja građana, da li ste razmišljali o nekoj vrsti koalicije i sa kim? Pa ne naročito. Ne naročito, možda načelno kroz jedan pristup, da polazeći od činjenice da postoji potpuna politička kompatibilnost ili jednostranačja, možda bih za neke sfere mogu da kažem jednoumlja, i da su lokalne samouprave, to sam rekao s početka, da. Evo i Velika Plana, jedan instrument za očuvanje republičke vlasti, da je potrebno dođe do promjena. Znate, ne može onaj ko dovodi do bilo kakvih posledica te posledice da rešava. To možda može jedino pod prinudom, znate. A pravda bi bila Božja, kako bih vam rekao, kada bi oni koji su napravili probleme, da ih oni pod prinudom, a znate prinudom čega? Pod prinudom javnosti rada. Dakle, da građani imaju mogućnost da vide pod prinudom slobode građana da biraju ko će biti, opet se vezuje na to i da kažem da po tom prinudom rešavaju probleme do kojih su doveli. Zato mislim da su promene potrebne. Šta te promene podrazumevaju? Promene podrazumevaju da nakon izbora mogu da ih sprovode oni koji imaju drugačiji pristup, pristup koji je zasnovan na slobodi izbora, tajnosti izbora, na istinitoj volji građana na izborima, na fokusiranju na prioritete druge, na obezbeđivanju alternativnih izvora sredstava i na jednoj disciplini prvo funkcionera. Ja ne znam da li danas prosječno zainteresovan građanin zna kako izgleda privatni automobil bilo kog funkcionera u Velikoj Plani. To, ja nisam takvog još sreo, znate. A to podrazumeva, kada govorim, jedan kontinuitet i disciplinu javnih funkcionera. Brate mili, provozaj se svojim kolima da ljudi vide da ti imaš auto, da te želja mine jednom, ali ti ovo dojadi. Tako da, to sada možda deluje kao neke trivijalnosti, ali to sve pokazuje jedan karakter vlasti. To sve mora da se menja. Sve smo imali drugačije, znate, znači da je moguće. Nije potrebno sada nikakva tu alhemija i nije potrebno vam bilo ko zavodi takav red vam plan ni sa republičkog nivoa, a posebno bilo koji stranac. Tako da, ovo i moje kolege, moji sugrađani kojima upućujem ove kritike, neka shvate kao nešto dobronamerno i neka i građani shvate kao dobronamerno, a sve ovi problemi o kojima vam govorim potiču i kao izvor mogu da se pozovu predstavnici vlasti. Jer oni o tome govore, oni ističu probleme sa kojima se susreću, ali se eto u nekakvom javnom prostoru o tome izbegava, zato što nema, opet kažem, te slobode da se priča, nema ni profesionalizma u dovoljnoj meri. Znate, vi ako imate, generalno sada govorim za Srbiju, a ima i ovde takvih primjera, ali i ti tragovi koji su postavljeni čak neće moći više ni da se obrišu, znate. Vi imate fiktivna radna mesta, znate, i tražite od nekih ljudi koji su profesionalci, koji su karijerni činovnici, znate, položili su državni ispit, imaju iskustva. To su blago takvi ljudi koji nisu zavisni ni od kakve politike, nisu ostrašćeni, koji su posvećeni poslu i predani. Pa to su blagosloveni ljudi i za državnu upravu, i za lokalnu samoupravu, i za javna preduzeća. Vi takvim ljudima natovarite ljude koji su kupili diplome, kaže, bez razlike i u državnim fakultetima imali smo zloupotrebe. Dakle, ja ne zapadam u tu vrstu selekcije da kažem ovo vredi, ovo ne vredi. Na kraju, ko sam ja to da tvrdim, ako su fakulteti
akreditovani, licencirani, već kako se to kaže, ali ministarstvo i neke te komisije za akreditaciju treba o tome da vodi računa. Ja ne govorim o zloupotrebi, ja govorim o zloupotrebi funkcije da biste pribavili neku diplomu i da se predstavite kao neki diplomirani. Ali ne možete to što se stiče, to znanje koje se stiče do diplome, ne možete da ga imate time što kupite diplomu. I šta hoću da kažem, ti ljudi koji su opredeljeni, karijerni tu da rade, imaju državne ispite, imaju pravosudne ispite, govorim posebno o lokalnoj samoupravi, vi njima takve ljude pridružite koji ne umeju da pročitaju ni službeni glasnik, ne znam šta je opšti akt, ne znam šta je pojedinačni, ja vam to govorim i kao pravnik, a s druge strane, ti ljudi treba da zarade i za one koji imaju fiktivna radna mesta. To znači ima radno mesto, ne dolazi na posao, prima platu, bavi se, ne znam, možda je blizak prijatelj nekome, a i možda iz nekih drugih razloga bavi se političkim radom, ne znam čime, nije uopšte važno. To mora da stane. I ljudi ne smiju da budu zastrašivani da bi očuvali radno mesto, to ne sme, ako sada neko to poriče, ja mislim to je bio Zanušić, znate. To onda više niko ne može da porekne, da se ljudi ucenjuju, da mi ne da pravimo kapilarne glasove, mi smo postali kapilarni ljudi, znate, mi više nismo osobe koje ima, da kažem, neku psihofizičku osobinu i koje ima neko znanje i sposobnost i zvanje, neku diplomu, mi smo postali kapilarni ljudi. Ja hoću ljude da ohrabrim da to ne dopuste. Jer nam ovi izbori daju nadu da to može da se promeni? Da, o tome se sve više priča, ljudi se oslobađaju. Po meni, bez preteranog razloga, to je i prihvaćeno. Ali sada, kad je vrag odneo šalu, znate, tu nema kraja. Pazite, tu ne postoji mera koja zadovoljava. To mi je kao ona priča o ptičici u zlatnom kavezu i o ptičici u, ne znam, nekom drvenom kavezu. Kada kaže u zlatnom? Da, ali je rob, ali nije na slobodi, je tako zatvorena. Tako da, moraju i oni koji su izloženi pritiskom, a to im smeta. Govorim onima koji im smeta, sigurno ima onima kojima ne smeta. Oni koji im smeta, moraju i oni da učine minimum. Znači, vraćamo se malo pre na ovakve, moraju da izađe na izbore i moraju da se oslobode tog straha. Da izađu na izbore, ako su izbori tajni, onda neka učine. To je minimum koji mogu da učine, ali verujte da je to sada mnogo. Na skali od 1 do 100, to je mnogo. Možda je to i puna mera koja se od njih očekuje, ali eto, svako i snosi odgovornost za svoj položaj u određenoj meri, a snosi odgovornost za ono što može da uradi. I opet se vraćam na ono vaše pitanje, meni je ilustrativno i možda može da bude i motivacijalno, da onaj ko ne izlazi na izbore sigurno greši. Onaj ko izlazi, može da pogreši, ali može da napravi i dobar izbor. Možemo li onda, kao kraj ove emisije, da izvučemo kao zaključak vašeg gostovanja, da poručimo građanima da se oslobode straha, da budu slobodni i da svakako neće pogrešiti ukoliko izađu na ove izbore, pa za koga god da glasaju? Da, to bi moglo da bude, eto, na tragu ste potpuno onoga što sam ja želeo da poručim. Dakle, mi smo svedeni, da ne upotrebi možda izraz tehnički naštelovan. Polako nas neko svodi na pojedince, a samim time i društvo, koje na dnevnom nivou ima očekivanje od politike. Dakle, mi se budimo sa time i zaspivamo sa time da čujemo ujutru šta će se danas desiti u ovoj zemlji, šta će se desiti u opštini i kako će nama biti. A kad zaspemo, onda strahujemo sa čime ćemo se probuditi. Ili se radujemo možda, ja ne kažem. Ali to nije normalno, znate. Mi ne smemo da dozvolimo, budemo da svedeni na ljude koji svoju nadu percipiraju tako da u toku svog života očekuju stalno neke pomoći. Ljude treba ohrabriti, oni moraju budu slobodni čime će se baviti, gde će se baviti, koliko će raditi, koliko će zaraditi, da se njihov rad vrednuje, se vrednuje struka i tako dalje. Vi ne možete da razvijate društvo i dajete ljudima nadu, ako funkcioneri, dakle govorim isključivo o funkcionerima, sa kupljenim diplomama, mladim ljudima koji regularno studiraju, dodeljuju pomoć od 10.000 dinara. Pa da ne budem sada opet optužen da sam protiv toga, u redu je, mislim, ako ima para, ali znamo da se u ovoj državi ništa ne radi bez zaduživanja. Apsolutno ništa. Znači, bio sam narodni poslanik, ne postoji, država se čak zadužuje za gradske ulice.
to budite sigurni, to može da se proveri, ali da se vratim na ovaj zaključak, na ovaj kraj, tu negde građani moraju da se opredele da li su spremni, jer tu nema kraja, nije ovo kraj, znate, ovo može da bude i gore na kraju. Ja ne želim da budem obuhvaćen time, a ne bih savjetovao ni drugima. Znači, učinite nešto, eto, postoje neki ljudi koji izlaze na izbore, na tu, mislim, i drugih lista, da ja njih ne promovišem, i ovaj, opozicionih lista, i tu negde dajem i odgovor na vaše pitanje oko tih koalicija, znači, ko je za promene jasno, on ima mogućnost da zajedno sa nama ili mi sa njima da vršimo ovu promenu kraja. Za sada se borimo za naklonost građana, da izađu na izbore, da naprave izbor, da ne dopuste da budu robovi ili zatočenici u lepim asfaltiranim ulicama, vidite ovim zlatnim kavezima, da shvate da se time bore i za svoju nadu, se bore za svoju decu. Ja sam roditelj čija deca ulaze sada u više nivoe obrazovanja, fakultet, i na to gledam kao roditelj. Za mene bi poraz bio i mog bavljanja neke politike da deca potraže šansu o nekom drugom mestu, u nekoj drugoj zemlji. Odlazili su ljudi ranije, znate, nije to sada počelo sa ovom vlašću, ali insistiram i koristim ovu emisiju, ovo gostovanje, hvala vam na pozivu, da napravim razliku između privremenog rada u inostranstvu i iseljavanja. To je mnogo velika razlika. Ranijih godina ljudi su odlazili na privremeni rad, bake i deke su čuvale domaćinstvo i čuvali su unuke. Srednja generacija radila, ulagala je u zemlju, znači donosili su nekad novac ovde, sada imamo iseljavanje. Iseljavanje znači podrazumeva odlazak radno sposobnog stanovništva, povlačenje dece za sobom i rasprodaju imovine. Dakle, kraj. Tu samo ko ostane može da ugasi svetlo. Dakle, ima i tu, kako bih rekao, mera, da sada ne bude da niko ništa ne radi, ja samo smatram da te mere koje se svode samo na neka davanja, da nisu dovoljne. Znači, nije bitno šta ti daje, bitno je ko ti daje i zašto ti daje. Zašto sada penzioner sa 100.000 dinara prima 20.000 pomoći kao neko ima 17.000? Razumete? Znači, taj neki sistem mora da se promeni. Ja bih lično bio presrećan da mi smo u društvu koje ide potpuno drugom pravcu i institucionalnom, i siguran sam da, žalio bih što vas ne bih upoznao, ali sam siguran da danas ne bih sedeo u ovoj predizbornoj emisiji, bih se bavio nekim drugim poslovima. Eto, to je moj apel građanima, bez namere da bilo koga sa ovim kritikama vređam, one su odmerene, one su činjenične, to sve može da se proveri. Kritika je konstruktivna. Tako je, i mislim da je to nedostajalo. Ova garnitura, ova vlast je imala 10 godina, bili su u zavetrini, niko im nije smetao, niko nije ni mogao da ih spreči, e sada je neki drugi trenutak kada građani imaju šansu da okrenu list i da Velika Plana i Srbija, siguran sam, krene u drugom pravcu. Gospodine Šulkiću, hvala vam puno na ovom gostovanju, na ovoj sasvim korektnoj prezentaciji i onoga šta možda se uradi kao kapitalni projekat ovde u Plani. A vi, dragi gledalci, čuli ste da nade ima, na vama je da budete slobodni i da 17. ujutru ili u toku dana izađete na ove izbore i odlučite o vašoj budućnosti.